Danas je najvažnije izgledati kao neko kome nije potreban telohranitelj. Ja sam počeo da vežbam u teretani zato što imam ambicije da se tučem po kafanama, jer to još nisam probao. A osnovno pravilo u tuči kafanskoj je: nikad nemoj da napadneš nekog ko je fizički jači od tebe. Moj osnovni cilj je da uđem u bilo koju kafanu i da pitam da li ovde ima neko jači možda od mene. I svi da stidljivo pogledaju dole i da bude svuda mrtva tišina, i ja da odem za šank i da naručim jednu jugu koktu, popijem, izađem napolje i izvadim iz teftera svoj i da precrtam tu kafanu. Znači, tu sam isto najjači. Idemo dalje u sledeću i tako dalje. Međutim, to je teško postići i zato treba da se vežba, da se radi, a ne svi da sede po bibliotekama i da proučavaju koje kakve knjige, jer ulazimo u 21. vek koji je vek kriminala i tu neće pomoći nikakva nauka, nikakvi digitalni bežični telefoni, pejđeri, ne znam, sva ta silna tehnika, nego tu će biti bitno da čovjek bude dovoljno fizički jak da može da otima od drugih.